Dobro večer svima. Ne bih da se ponavljam sa prijateljem iz udruženja. Drago mi što ste svi došli, što ste svi okupili. Htio bih da vam kažem da borba koja nam prestoji, koja nas čeka, neće biti ni malo laka. Želeo bih, kada budete izašli iz ove sale, posle večerašnje tribine, da ne doživljavate ovu tribinu kao neku kratku seriju, neki akcioni film, dramu ili šta već, nego da kad odete i ostanete, osamite se u svom toplom domu, da dobro razmislite kakav problem imamo u društvu. Problem je ogroman, toliko produbljen, toliko mladi života ugroženo, toliko mladi života izgubljeno. Udruženje koje je nastalo, postalo u našem gradu i koje će raditi i živeti, ne misli da tako lako odustane. Pokušavamo da poguramo već državni sistem koji funkcioniše i postoji, da ga probudimo zamolimo vapajem da nešto konkretno uradi za našu decu. Još nešto bih rekao, da bi ovo sve uspelo, nemojte samo očekivati od udruženja, kao nekog Eliota Nessa, Robin Hooda ili šta već, da će svu borbu preuzeti samo na sebe. Onda cela stvar pada u vodu. Ništa nismo radili. Mi ćemo dati svoj maksimum. Mi smo neprofitabilna organizacija, apolitična totalno, ali isto molim, tražim od svih vas ovde koji ste, da dobro otvorite oči, načulite uši i uključite se u ovu, mogu slobodno da kažem, formu biti ili ne biti za našu decu. Za decu od 13 do 20 godina koja su najugroženije. Ne bih više da dužim. Dao bih reč našem, mogu slobodno da kažem, bratu iz udruženja Sveti Sava iz Lazarevca i da vam prenese neka svoja iskustva, do sadašnje iskustva u toj sizifovskoj borbi. Hvala. Dobro večer svima koji ste večeras ovde sa nama. Ja neću, ne volim neke duge govore, ja ću se pre svega prepustio sam da se obratim da prenesem neka naša iskustva u toj našoj borbi iz Lazarevca. To je otprilike neki model koji je uspeo u našem gradu, mislim, mogu tako da kažem da je uspeo, zato što po svim procenama MUP-a u Lazarevcu, a i ostalih bezbednostnih struktura od postanka našeg udruženja, pa do danas droge ima manje negde 80%. 80% manje narkotika imate, manje Lazarevcu. Nema više one sramne, bezobrazne prodaje narkotika u školskim dvorištima, po kafićima. Ranije smo imali prodajna mesta, gde su kuće narkodilera, gde su stanovi. Oni su obično iznajmljivali te stanove u zgradama koji su dole u prizemlju, tako da je to bukvalno bila trgovina kao na nekom kiosku. Toga više ne. Da bi se došlo do toga, znači najpre građani Mladenovca moraju da organizuju jednu grupu hrabrih, neustrašivih momaka, kao što je naravno predsednik našeg odeljenja ovde u Mladenovcu, znači radi se o jednom izuzetnom, časnom, hrabrom, neustrašivom momku. To je neko koga ja poznajem dugi niz godina, znam ga kao
kao vrhunskog sportistu, danas ga znam kao, kao uspešnog trenera, a inače kao izuzetno hrabrog i častog, poštenog čoveka. Radi se o nekome ko sigurno neće odustati. Znači, ja vam to tvrdim, ljudi obično se desi da vas manje poznaju oni koji žive pored vas. Znači, ja vam odgovorno tvrdim, mladog gospodina poznajem dugi niz godina, on je siguran u ovu priču, znači, dobro je razmislio. Ja se sećam naših prvih razgovora na ovu temu. Nije odmah pristao, znači on je odmah prvo dao podršku bezrezervnu, ali rekao sačekaj malo, ja ću razmisliti da vidim da li sam ja i moji prijatelji, da li smo mi sposobni da tu priču izguramo do kraja. Posle nekoliko meseci mi se javio i kazao mi smo spremni, ja krećem u tu borbu. Da bismo malo pobliže osvetili i da bismo razumeli o čemu se radi, znači onaj ko krene ovim putem, znači i on, a i njegovi najbliži saradnici, znači oni kreću jednom uskom trnovitom stazom, posutom trnjom, tako da njihov život od ovog trenutka više neće biti isti, biće na meti svih tih bitangi, fukara, ali nije to toliko strašno što će oni biti. Znači, bit će izloženi pritiscima i njihova porodica, familija, prijatelji. Zbog toga je izuzetno važno da tih hrabrih, sposobnih, časnih momaka, operativaca, bude što je moguće više. Jasno je da će ovu priču podržati veliki broj ljudi. Znači, veliki broj ljudi želite da se uključi u tu borbu. Ali, znači, opet naglašavam, kada su operativci u pitanju, znači, to moraju da budu izuzetno spremni utrenirani momci, znači, moraju da budu izuzetno spremni, utrenirani i da budu verujući momci, da budu časni ljudi, da znaju da neće izdati jedan drugog ga ostaviti u problemu. E, kada budete uspeli to da postignete, da imate jednu veću grupu momaka, hrabrih i neustrašnih momaka, koji imaju određeni ugled, znači da se ne lažemo. To se radi o ugledu na ulici, znači to nije neka šarena laža, to je jedna surova istina. Ako ti momci budu bili pravi i ako budu imali ugled kod tih fukara, ako te fukare znaju da ne smiju nekoga da diraju, onda ljudi koji imaju neke druge sposobnosti moći da pokažu svoju kreativnost, da se uključe na neki drugi način i da doprinesu ovoj borbi na neki sasvim drugačiji način. Znači, mi u našem udruženju nemamo samo ljude koji se profesionalno bave borenjem ili da rade obezbeđenje ili nešto slično. Znači, imamo i ljude koji su lekari, koji su profesori, ljude koji su stručnjaci za kompjutere, za informatiku, tako da imamo bukvalno pokrivena sva mesta koja su potrebna za jednu ovakvu borbu. To je isto neki obrazac kojim treba da krene i mladenovac. Znači, najpre mora da se oformi jedna takva grupa koja će da bude štit ostalim, ne samo njihovim porodicama, nego da bude štit i ljudima koji su spremni na bilo koji način da se založe za ovu stvar. Naprimjer, radi se o prikupljanju informacija. To je negde i suština ove naše borbe, da se prikupe prave, adekvatne informacije koje su apsolutno proverljive i koje su apsolutno tačne. Jer jedan od najvažnijih postulata postojanja našeg udruženja je upravo taj da ne sme ni slučajno da se desi da neko ko je nevin, da dođe na spisak, da dođe na stup srama. Znači, to je jedna užasna, stravična odgovornost svih ljudi koji su članovi ovog udruženja ovde u Mladenovcu. Znači, ne smete ni slučajno nekog nevinog čoveka da stavite na spisak, to se ni slučajno ne sme dogoditi. Ni slučajno. Znači, bolje da se provuče 10 fukara, 10 bitangi, da prođu nekažnjeno u nekom vremenu, nego da jedan jedini nevin čovek
dođe na taj spisak. Dakle, mora barem iz 5-6 izvora sa ulice da se potvrdi da je da neko diluje. Kad kažem sa ulice, to se radi o bivšim narkomanima, znači o ljudima koji su bili zavisnici, pa su uspeli da se izleče, a koji dalje imaju kontakte sa ljudima iz te kriminalne sredine i koji uvek imaju sigurne i tačne informacije. Posle toga, kada dobijete tu proveru iz najmanje 5-6 izvora, onda posle toga istu takvu proveru morate da dobijete, znači istu takvu potvrdu morate da dobijete iz bezbednosti strukture. Zbog toga je neophodno da ovoj borbi našoj ovde u Mladenovcu da priđe i neki častan, pošten policajac, znači nekolicina njih. Znači, to je neophodno. Znači, bilo gde da smo razgovarali u svim gradovima u Srbiji, znači uvek ima takvih, tako da ja ne sumnjam da će takvih biti i u Mladenovcu. I kada smo već kod Ministarstva unutrašnjih poslova, po našim informacijama, ovde kod vas je načelnik bio gospodin Šćekić. Znači, moj savjet vam je da ako je ikako moguće, vi kao građani tražite da se on vrati u vaš grad i da nastavi svoj posao, pošto smo dobili informacije da se radi o jednom izuzetno časnom, poštenom profesionalcu. Ili ako to nije moguće, onda da tražite nekog sličnog njemu. Tražite nekog sličnog njemu. Takvog profila. Mi smo imali takav slučaj u Lazarevcu, radi se o Majoru Gašiću. On je ostvario izuzetnu saradnju sa udruženjem Sveti Sava i imao je izuzetne, sjajne rezultate. Znači, MUP u Lazarevcu u svojoj istoriji nije imao takve rezultate. Međutim, nekome se to nije dopalo. Ti otuđeni centri moći, a koji su negde u vrhu državne uprave i u Ministarstvu unutrašnjih poslova i u tužilaštvu i u ostalim nekim bezbednostnim strukturama, znači njima se to nije dopalo. Onda on je ekspresno sklonjen iz stanice u Lazarevcu i prebačen u gradski sud u Beogradu. Ja sam išao kod njega na posao, znači to je katastrofa, znači jednog takvog vrhunskog operativca, vi ste ga zatvorili u neki sobičak, u neku kancelariju, on bukvalno tu ne zna šta radi. On nema bukvalno ništa, nikakvu funkciju nema. Zbog toga smo mi kao udruženje pokrenuli jednu peticiju, naravno i u svojim javnim nastupima mi tražimo povratak majora Ivana Gašića u Lazarevac, da bismo mogli da budemo još uspešniji nego što smo do sada. Naravno, ima tu još nekolicina policajaca, bivši pripadnik SAJ-a, Milan Aksić, i da ih nabrajem dalje. Znači, ima tu časnih, poštenih policajaca, ja sam apsolutno siguran da takvih mora da bude i ovde kod vas u vašem gradu. To bi otprilike bio neki modus, način kako da se postavi ta neka priča. Mislim, to je u nekim grubim crtama, naravno, sa mladim gospodinom smo mi to već detaljno razradili, a i nastavit ćemo i dalje, tako da prosto neke priče i nisu za javnost, vi ćete to naravno razumeti. Ja još jednom moram da naglasim da kada je u pitanju ovaj način borbe, ovaj vid borbe, on se pokazao kao apsolutno najefikasniji. Mi, na primer, u Lazarevcu imamo jednu organizaciju koju vode lazarevački sveštenici. Ona se zove, ta akcija se zove, ako se dobro sećam, Zemlja živih. Znači, radi se o bivšim zavisnicima koji se leče u Brajkovcu, to je jedno selo iznad Lazarevca. Znači, koji su njihovi rezultati? Oni su uspeli da pomognu nekolicini tih momaka koji su uspeli da se izleče. Ali oni nijednog narkodilera nisu sklonili sa ulice. Dakle, oni leče samo, nemaju ništa sa uzrocima. Znači, oni samo leče posledice. Samo posledice leče. Tako da je to jedan zatvoren krug. Imamo jednu gospođu socijalnog radnika koja, mislim, ide od škole do škole,
priča lepe priče sa njima, ali ona bukvalno nije, znači oni bukvalno ne obraćaju pažnju na nju. Znači mora da bude jedan ovakav način borbe, znači te bitange mora da konačno da osete da je to tvrdo i da više nema zezanja. Znači oni moraju da znaju da ne mogu više da uđu u školu, u školsko dvorište da dilaju. Znači to više ne može. Znači oni moraju da znaju da će da dobiju batine. Znači da će fizički da nastradaju ako to budu radili. Znači to mora tako. Onda dalje. Šta je važno u tom nekom prvom koraku? Da roditelji vide likove, da vide njihove slike, da vide kako te bitange izgledaju, ta džubreta, ti monstrumi, jer ja ne znam kako drugačije da ih nazovem. Kako nazvati čoveka koji ima recimo 30 godina? U Lazarusu imamo čoveka koji ima 57 godina i dilu, imamo unuke. Znači, kako nazvati te bitange drugačije? Znači, oni nude heroin, nude trau, nude speed, nude sve moguće narkotike nekom detetu koji ima 12-13 godina. Znači, nažalost, ne moram da kažem, znači, ta granica se spušta sve niže i niže. Znači, roditelji koji imaju decu, koji sad imaju po 7-8 godina, znači, oni su u paničnom strahu, prate svoju, odvode decu u školu, vraćaju ih natrag, znači, tu više nema. Ja se sećam, moja generacija i oni koji su malo mlađi i stariji od mene, oni pamte to neko vreme kada smo svi išli sami, znači mene nikad roditelji nisu pratili u školu i iz škole i šta ja znam. Ovo je katastrofa. Mi smo se malo čudili kakva je situacija bila u Beogradu, da ljudi ono prate decu u školu, iz škole. To je to vreme. Nažalost, dolazi kod nas, te neke male palanačke gradove, da vide tako na zonu. Morate da budete jedinstveni. Gospodin koji je otvorio ovu tribinu, on je potpuno u pravu. Ovo je prva tribina koliko udruženje drži u državi Srbije. Bilo je takvih pokušaja u Lazarevcu, ali ti ljudi koji vode opštinu Lazarevac, dakle, i ljudi koji rade u MUP-u, znači, ja opet kažem, ne svi, ali jedan dobar deo njih u MUP-u se plaši, ima veliki strah za sebe, za svoju egzistenciju, a ima jedan manji broj njih koji su bukvalno banditi. Znači, oni su banditi koji se kriju iza prljave policijske značke. Znači, oni prljaju tu značku tako da vi da dođete sad u Lazarevac i da pitate nekoga na ulici, znači da se obrati nekom policajcu, to ne smije. Kako on da ode da prijavi nekom policajcu da je njegov komšija narkodiler i da ga je video da diluje? Taj narkodiler, on mu dolazi za 5 minuta na vrata stana, zvoni. Znači, to je ono što mi imamo. Sigurno sam da nije ništa bolja situacija ni ovde, mada ne vem da je toliko tragična kao u Lazarevcu. Zbog toga insistiram na tom nekom zajedničkom frontu. Dakle, ne samo udruženje, znači, roditelji moraju da... Znate kako, ja znam da je to nepopularno i da je malo ružno da vi sad budete policajci, da budete policajci samo detetu. To je prosto, postoje vreme tako, ako želite da ih spasete, dok malo ne stasa, dok se malo ne nauči šta je život, morate da ga kontrolišete. Znači, roditelji, nastavnici, kada bude izašla ta prva knjiga, taj prvi flyer ili plakatnik, već ćemo se dogovoriti šta će to biti. Znači, to je trenutak istine. Od tog trenutka, te bitange, znači oni neće više biti uspešni mladi ljudi, biznismeni koji voze džipove od 100.000 evra, a oni dana jednog radnog staža nemaju, nigde nisu radili. I posjeduju nekretnine na Zlatiboru, na Molu, u Novom Sadu, u Beogradu, tako dalje. Znači, tog trenutka on će biti žigosan.
taj roditelj kada bude video tu bitangu pored svog deteta, on će valjda reagovati na taj roditelj. Ako nije, onda mislim tu ništa ne možemo da uradimo, tako. Eto, ja ne želim da to bude sve negativno, da ja zvučim baš tako katastrofično, da ne verujem u ovu borbu, da ne verujem u njen uspeh, ne bih ulazio sa to. Mada je to jasno da ova borba, ona nikada neće imati svoj kraj. Znači, naša želja i svih nas koji smo krenuli ovu priču je da udruženje nastavi da živi. Znači, mi nećemo, nikad nećemo gasiti udruženje, doći će neke nove generacije koje će morati da nastave tu borbu. Jer mi nikada nećemo moći potpuno, 100% da iskorenimo to zlo. Toga će uvek biti. Ali dajte da ga svedemo, ako je ikako moguće, na neku najmanju moguću meru. Da ne gledamo to zlo, jer ovo je više nemoguće postalo. Znači, imate 7. i 8. razred, imate klinice u 7. i 8. razred koji su dile droge, koji rade za nekog starijeg tamo. Znači, vi to imate. To prosto mora da se sasreče, da se vidi ko su njihovi roditelji, šta oni rade, ta deca. Znači, mora konačno da se napravi jedan front, zajedno svi moramo da učestvujemo u toj borbi. Znači, udruženje, roditelji, profesori, mediji su jako važni u ovoj našoj borbi. Znači, ja i ovom prilikom moram da izrazim zahvalnost svim medijima u Srbiji koji su propratili sa ova dešavanja. Naravno, ima tu jako loših, ružnih momenata i kada smo mi kao članovi udruženja u pitanju, znači, mi smo jednom prilikom morali prosto da fizički zaštitimo jednog našeg člana. To se dogodilo. Vi znate za Banju Vujici, to je, ne znam tačno koliko je odavde od Mladenovca, ali znate svi za nju, čuli ste. Jedan naš član je bio tamo sa svojom majkom i bio je napadnut od narkodilera koji drže Luna Park. Znači, to je još jedan, bila bi to duga priča, znate, koje sve načine i sisteme koriste, kako se pokrivaju, na koji način se pokrivaju, kako rade. To bi bila ovako jedna duga tema, ali ukratko. Znači, on je tamo napadnut fizički, on se prvi put odbranio, pa je napadnut i drugi put i onda je on pozvao nas. Onda smo mi otišli tamo i kad su ga napali treći put, oni su to jako loše prošli, i oni i taj Luna Park njihov. Jako malo. Zbog toga smo pozvani na, imamo suđenje sad u petak u 11 sati. U stvari idemo kod javnog tužioca. Tako da te neke stvari su realne. Oni ljudi koji ulaze u ovu priču, oni moraju toga da budu svesni. Naravno, i veliki broj advokata nam nudi pomoć. Znači, ima sigurno oni koji budu bili u udruženju i bude došlo do takvog nekog ekscesa, znači oni neće biti ostavljeni na cedilu. Postoje ljudi koji će ih besplatno zastupati. Znači, ta priča je već završena. I hrabri momci koji budu ušli u ovu priču, koji budu štitili ostale građane, znači oni neće ostati sami. Tako da, i kada samo udruženje bude krenulo da radi, imaće našu punu podršku, ne samo savetodavnu, kada je instruktaža u pitanju, nego svaku, bukvalno svaku podršku. Čovek koji vodi to udruženje ovde, on je bukvalno naš brat, znači naš brat po veri, po oružju, i mi ga nikada nećemo ostaviti. Još jednom vas pozdravljam, hvala vam puno što ste došli da nas saslušate. Nadam se. Nadam se da ćemo se viđati nekim
veselim povodima nego što je ova problematika u kojoj se, nažalost, bavimo. Puno vas pozdravim, Mišel. Hvala.